Nastavljamo dalje sa programom. Jedna jako mlada, ali jako uspešna škola na teritoriji naše opštine danas obeležava svoj jubilej 5 godina osnovne škole Simeona Ranicki. Tim povodom moja gošća u studiju ovog jutra, gospođa Slađana Bursić, direktorka škole. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. I evo na samom početku da vam u ime jutarnje ekipe čestitam jubilej. Hvala. Šta nas očekuje danas? Svečani program zakazan je za 12 časova, pa da čujemo malo više na tu temu. Jeste. Naša škola danas obeležava 5 godina postojanja, jedan mali jubilej, ali za nas bitan. Kao što kažete, mi jesmo najmlađa škola na teritoriji opštine Stara Pazova. Počeli smo sa radom 2009. godine i od tada do danas imali smo niz projekata u koji smo se uključili. Pošto u našoj školi postoji timski rad i svake godine dan škole posvećujemo radu jednog tima. Ove godine to je tim za ekologiju, tako da tema današnje priredbe je eko škola povodom dobijanja zelene zastave od strane ambasade održivog razvoja. Tako da će današnji domaćini vama biti timovi, odnosno članovi eko tima naše škole. Jeste, čitave prošle godine ste vredno radili na tome u okviru, kažem, projekta za čistije i zelenije škole Vojvodine. Jako mlada škola, ali kao što sam rekla, jako vredna škola i svaka godina sve uspešnija za uspešniju, što nas svakako raduje. Hvala, hvala što primećujete to, svakako da jeste. Kao što ste rekli, naša škola od samog osnivanja je u projektu Čistije i zelenije škole Vojvodine i tim povodom smo i dobili nagradu. Naši učenici i zaposleni bili su na seminaru u Vrnjačkoj banji, što nam je izuzetno bitno, jer naprosto jedna vrsta stručnog usavršavanja, a druga strana je ambijentalno učenje, što je za našu decu takođe izuzetno bitno. A zatim, uključenje ovaj međunarodni projekat, to nam je bilo tokom prošle školske godine. Prva smo škola na teritoriji Srema koja će dobiti zelenu zastavu, a druga škola na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i 12. u Republici Srbiji, na što smo izuzetno ponosni. Mislimo da smo dobri predstavnici naše lokalne samouprave i dobri predstavnici u našoj zajednici. Trudimo se da budemo nosioci ekološke svesti kako kod najmlađih u našoj školi, a tako i kod roditelja i, kažem, lokalnoj zajednici. Članovi našeg tima su i roditelji u našoj školi. To je ono što sam upravo htela da vas pitam. Jedna interesantna informacija vezana za to. Prve godine kada ste predložili da se zapravo i roditelji uključuju u te timove, pa bilo je pa kako ćemo, pa ne možemo, pa nemamo vremena. Glavni izgovor, ali svidelo im se. Jeste, jeste. Pa znate kako, roditelji nisu navikli da na taj način da učestvuju u životu i radu škole i zato im je u početku to bilo i neobično. Gotovo svi timovi u našoj školi imaju u svom sastavu i roditelje i pomoćno-tehničko osoblje naše škole. Vrlo rado se odazivaju i učestvuju. Roditelji su glavni nosioci izložbe kućnih ljubimaca u našoj školi, raznih ekoloških maskembala koje imamo u našoj školi. Zatim posećuju naše časove kada nešto od toga radimo. Izuzetno su kreativni i pomažu nam u upravljanju. Vidjet ćete i danas sami programe i kostimi koje su roditelji pravili zajedno sa svojim nastavnicima. Tako da taj rad i njihovo učešće nama puno znači, a verujem i njima, naravno i njihovoj deci koja samim tim znaju da su deo škole i deo tima koji zajedno se trudi da unapredi rad i da naša škola bude i dalje iz godine u godinu što uspešnija. Tako je, deo jednog zaista uspešnog tima. Vraćat ću se samo na čas na zelenu zastavicu. Dobili ste i 2 godine. Sad je period tokom kog treba da se i dalje trudite, da budete što više, što uspešniji kako biste ponovo dobili. Jer to nije, da kažemo, trajno. Na 2 godine ste dobili, pa sad da vidimo šta ćete uraditi. Tokom prošle godine imali smo niz aktivnosti kako ekoloških, znači od skupljanja hartije koje su i kartona koje su učenici uspešno uspeli da prodaju od tog novca. Imaju obavezu, odnosno imaju zadatak da osmisle jedan izlet. Najuspešnije odelenje su bila već u zastavici kao deo programa, jer kao što sam rekla, pored uključenja informatičkog opismenjavanja, nama je izuzetno bitno i to ambijentalno učenje, tako da su deca imala priliku da direktno uče u prirodi.
učenici četvrtog razreda su bili u Belegišu, gde su obišli Rit, gde su pričali sa meštanima i gde su imali priliku da se direktno upoznaju i ne da zamišljaju nešto, nego da direktno to vide i da na taj način prenesu to svoje znanje svojim drugarima koji nisu bili. Učenici prvog razreda su bili na rasadniku, inače imamo izuzetno lepu saradnju i sa pokretom Gorana opštine Stara Pazova. I tu smo bili uspešni u saradnji sa njima. Svaki put kad su raspisali neki konkurs, naša škola, odnosno naš tim učenika i nastavnika je poneo nagrade sa tih takmičenja, od flajera koji smo pravili i dobili, bili najuspešniji, pa do drugih projekata koji su oni angažovani. I svaki put to neko drveće koje dobijemo, to neki, taj neki simboličan poklon, nama naravno i njima izuzetno puno znači. Mnogo znači, i da. Naravno motiviše i da budu i dalje još aktivniji. Tako da, verujte, sve ono što imamo u školi vezano je za ekologiju, produkt je učeničkih radova uz pomoć roditelja i njihovih nastavnika i tematski dani koji postoje u našoj školi, što je nešto izuzetno bitno. U školi obeležavamo tematske dane gde učestvuju svi nastavnici. Znači, tematski dan u smislu svetski dan vode, gde svi nastavnici imaju časove od matematike srpskog gde je voda glavna tema kroz sve oblasti koje predaju. Od strane istorije, o postancima, gde su se gradile kuće pored, ne znam, hemija, fizika. Razne aspekte. Jeste, kompletno tehničko, vodenice ili ostale stvari, tako da je to izuzetno zanimljivo. Tako da nosioci tog tima, da, ali verujte, kada su te neke ti dani, naprosto svi zaposleni u školi postanu deo ekološkog tima i kompletan ovaj zajednički uspeh koji smo imali kroz ovaj projekat je u principu uspeh svih zaposlenih u školi. Zajedničkim snagama. Jeste, kao što ste rekli, to traje 2 godine, a kroz 2 godine se obnavlja s tim što bi škola opet morala da napravi idejno rješenje nekog projekta koji bi vodila godinu dana i na osnovu toga bi ponovo stekla status eko škole, međunarodnog projekta i naravno dobila zelenu zastavicu. Ja sam sigurna da će tako biti. Hvala. Vi u sklopu škole tako imate i, ako mogu tako da kažem, ekološki kabinet, radionicu gde deca baš na namenski, nešto namenski napravljeno vezano za ekologiju. Nama je hol, kompletan izložbeni prostor gde sve to izlažemo od naše novogodišnje jelke pravljene od kartonskih kutija do raznih panoa koji postoje u našoj školi. Svaki kutak ili svaki deo gde nešto odradimo, mi volimo da prikažemo i pokažemo kako roditeljima, tako i gostima naše škole, a ujedno i dece da prikažu svoj rad, jer naravno na što su izuzetno ponosni. Pored tih ekoloških dana, bavimo se i zdravom ishranom, povezujemo sa ekologijom taj deo i sportom kao izuzetno važnom granom. Svakako, da. Tako da to je zajedno nam spada od nekih tradicionalnih stvari koje obeležavamo u našoj školi. E sad, ono što je meni jako privuklo pažnju, to moram da kažem, jeste u sklopu današnje proslave, vi ćete imati jedan studio, imaćemo male kolege tamo, je li tako? Jeste, pa sve je to došlo kao ideja upravo saradnje naših učenika sa vašom kućom. Imali smo priliku da i vi budete česti gosti kod nas u školi, tako da su naši učenici poželjeli i bili gosti jednom prilikom jednog terenskog rada, da kažem, zajedno sa vama, gde su bili prepuni utisaka i te sve utiske su preneli na nas. Tako da je nama ta ideja o radu na televiziji bila izuzetno primamljiva i zanimljiva i mi ćemo današnji program emitovati iz našeg zelenog studija, tako da eto, možda nešto i vi budete danas naučili od nas. Ja sam sigurna da će biti tako i da to ne treba propustiti. Kako beš ono malo čas dok smo razgovarali van kamera? Studio, čujemo li se? Studio, da, imamo čujemo, neki problem? Da li se čujemo? Sjajno, nikako ne smemo propustiti. Pre nego što vam poželim mnogo sreće u daljem radu, kako vama, tako i vašim učenicima, zamolit ću vas samo za kratak komentar iz vašeg ugla. Stanje školstva u Srbiji danas, gde smo? Teško pitanje, priznajem, ali ono što mogu da kažem, gde postoji dobra energija, gde postoji volja i želja kod ljudi, gde je ljudi koji vole svoj posao, sve teškoće na koje nailazimo, sve reforme koje su iz dana u dan, odnosno iz meseca u mesec koje se dešavaju, 3 dana važe, posle toga više ne važe,
naprosto i to dovodi malo konfuzije kod prosvetnih radnika, ali kao što sam rekla, gde postoji dobra volja, pozitivna energija, ljubav prema poslu, te prepreke se naprosto prevaziđu, jer deca su ono što vas inspiriše da nastavljate, da budete uspešniji. Tako da u našoj školi se izuzetno puno radi, ali kada vidite rezultate i kada vidite uspjeh dece, zadovoljne nastavnike, uspjehe koje škola postiže kroz učešće u raznim projektima, naprosto zaboravite za te neke stvari i želite da i dalje budete još uspešniji i još bolji. Vaša škola je pravi primjer da se sve može kad se hoće. Hvala vam puno. Hvala vam još jednom sve čestitke. Male kolege, pozdravite. Mi ćemo svakako doći da vidimo šta se to dešava u Zelenom studiju i kako to oni rade.